sad ćemo ubaciti možda pre nekog. Vidjet ćemo koje drvo je najgore. Za špicu, znaš da mora treba špicu između tih statičnih kadrova. Sad je onaj proces ove istrajnije. Što ono ćemo ovo snimiti jednu minutu? Da, vjerujem da će nam toliko trebati. Ja mislim da je... A u stvari, ajde, ja nemam... Nek stoji, znači. Da. Ako će ukupno ostatak filma da traje još minut i pol. Da, eto. Tako da... Eto, dobro.